to znači biti strog ili ne znam, barbe u nekim formama koja neko stoji pa mora da ima neke kriterije, pa izgleda strog. Ja se nisam nikad bio strog, samo pravedno. Stvari, da, strog, ali pravedno. Ja sam vrlo pristupio sam posebniče firma za svih nekih firmskih dešavanja. Ja sam vrlo pristupio da što prijatelj moj postupio. Ja sam jako pristupio posebniče, tako da ne pratim baš sve što previše. Ali je po meni svaki čin dobre namere za unapređenje nekakve gastronomije ili bilo čega. Za roštilje najbitnije je ta neka strast, kao i u svakom poslu, jer je prepun tehnika koja čini dobar sastoj. Da bi napravili dobar roštilj, bitno je poznavanje pre svega namirnica kojih se pravi, znači kako se ono obrađuju, odležavaju, skladište, oblikuju, zatim peku, na koju je čini vatre. Bitno je imati taj nekakav poznavanje odnosa, prenosa zapravo te čuplote, te energije sa žara preko tih Zato je to poznavanje rada.